Bili su više čudni moji pregledi u Japanu. Tamo je to bila pustolovina. Ima ovak zavjesa između tebe i doktora. Doktor uopće tebe ne gleda. Znači, šla je sestra, prekrila me sa rozom dekicom. I imaš monitor. I on priča na japanskom. Ja gledam i ništa mi nije... Jasno. Ništa mi nije jasno šta se dešava. Misliš šta je ovo i kako će ovo završiti. Su mi da imam van materičnu trudnoću, pa taj šok i onda su se ispričavali, klanjali i govorili da ne, nešto je krivo, rekao doktor.